Zovem se Vladislav Stanisavljević, rođen sam u Nišu 91. godište. Igrao sam u Ergonomu, igrao sam u prošle godine u Jagodini, igrao B ligu, ušli smo u prvoj ligi. Došao sam ovde znajući Marka trenera i Lakija koji su me pozvali, vidim da se radi odlične priče za ulazak u viši rang. Sklopili smo odličnu ekipu, na pojačanje su došli još Miloš Milovanović i Mladen Gambiroš, iskusni centar koji je igrao stvarno veliku karijeru, imao i po inostranstvu i po Srbiji. Mislim da imamo odličan tim što smo pokazali na turniru u Nišu. Imali smo memorijalni turnir u Nišu koji smo osvojili, igrali smo prvu utakmicu protiv Konstantina koja igra prvu ligu Srbije koju smo dobili, onda igrali smo protiv KK Niša koju smo zatim isto dobili. Mislim da smo pokazali pre svega karakter i da smo napravili jednu dobru ekipu, naravno uz rad. Mislim da će sve da izađe na ok. Tako da imali smo proveru juče u Kruševcu koja je isto ozbiljna ekipa. Izgubili smo, ali smo pokazali da igramo, znaš, ono, nije nikakav. Imamo sad, igrali smo utakmicu danas protiv Makedonaca koji su generalno pokazali, oni imaju tamo, igraju prvu ligu, što mislim da generalno ništa pokazuje koliko mi imamo napredak ovde i mislim da možemo da pokažemo da u proteklom periodu će da pokažemo taj kvalitet koji imamo i mislim da je generalni ovaj cilj ulazak u viši rang.